Pa da, grela ti se, pa te boli krva. Nije li to? Pa šta je onda, ako ništa nije? Ne mogu da zaspim, Sofronije. Jeli, pa i meni ne da spavam. Ajde da. Sofronije, Sofronije. Oma, pusti me dosad. Hoću da spavam. I baš neću. Dobro se radi. Znaš li onda šta hoćeš? Hoću da mi ispričaš bajku. Bajku volim. Sofronije, Molim. bajku. Dobro se radi. Pričat ću bajku, ali da mi obećaš da ćeš posle toga spavati. Obećavam. Ova, slušaj. Bila je jednog njena veljuga koju je pratila muga jer je tata otjela u šumu u tle mačke. Tako, tražeći put, srela je vuka. Sofronije, pobrkao si šerpe i lončiće. Bruka. Crvenka pa je srela vuka. Hoćeš li ti priču ili nećeš? Hoću. Onda slušaj i čuti. Šta te briga ko je koga sreo i ko je koga pojeo? U redu. I šta je dalje bilo? Kada je vuk video Crvenka, prosto mu je bilo milo. Buha, ha, ha, ha! Ko si ti, ljubko moje luče? Ja sam sirota Pepeljuga, dobri, taj luče. Pepeljuga, sino, sad ću da te pojedem iz dva cuga. Nemojte, vučko, ja sam žilava. Vi treba da pojedete crvenkaku, jer je debela i silava. Crvenkaku? Neću da jedem crvenu kapu. Hoću tvoju šapu. Nemojte, vule, moja šapa je crna. Koga je? Pojedite crvenkaku. Točno je, konar. Crvenkaku, to je prava stvar. Izvinjavam se, gde je crvenkapa? Da napravim plasma. Evo je, ide. Odlazi, Pepeljugo, crvenkapa neće još dugo. Buha, ha, ha, ha! Pojerću te, crvenkapo ja. Ma nemoj, a da se ti vuče, nisi zviznu u glavu, kad ne razlikuješ crvenu i boju glavu. Čekaj, crvenkapo, čekaj, šalio sam se. More, zbore, kakva crvenkapa, dlakava glavo luda. Ja sam Alisa iz zemlje čuda. Alisa? Gleda da tebi vuče fali u glavi daka. Alisa, Alisa, a kao al. Jesi li ti glup ili blesav? A što odmah ne kažeš, nego lomiš rebarca ovog gladnog pasa? Evo je crvenkapa, upravo stiže. Pogledaj kako je debela je, sladoled viže. Dobar dan, pile moje mame. Šta tražiš u mojoj šumi, ovako kaš? Marš, džukevo, ja nisam za jelo. Ti možda nisi, ali meni slina od gladi visi. Dođi, crvenkapice, u moje nežne šapice. Vuk, u pomoć, vuk! Ne vredi da se dereš, mazat ću te ko zreo luk. Ali ja sam Snežana. Sve jedno, Snežana ili Sneza. Meni izgledaš ukusna i sve. Ne diraj sebi, ti ošišan je. Mi ćemo tu smekati ti, učino repati. Ili ćemo te ukokati, ti gadove okati. Ili ćemo te smijetiti, ti peskakuveti. Pa ćemo te opeljufati, ti pasove ufati. Pa ćemo te grditi, ti otvore srditi. I na kraju vezati, ti krezovnom krezati. Šta je ovo? Kidaj vuče, dok ti srce tuče. Juri! Nemojte ljudi, nemojte ljudi. Kakvi ljudi si reponjo ludi, mi smo patuljci, mali čovetuljci. Predajem se patuljci, jača se klapa. Izvinjavam se, Snežana, mislio sam da ste crvenkapa. Crvenkapa? Imaš
sreće, Vujo. Evo Crvenka, spremi svoje šape. Hajde, Patulj, čeka nas odmor u banji vruć. Izvinite, kućeri, da ne znate gde je put za moje srce. Idi, ko je ovaj mom? Ovo je momak, što ima prazan stomak. Izgleda da je baba Rogana. Neće biti, da je baba Poga. Zviznije razbio krušku, Srećnje majke. komačku ga oderi. Stani, ako niste Crvenkate, dalje od mene šape. Ne boj se, Vukaši, dobri naš kum. Eno Crvenka, iza one šupe. Gde je? Gde je? Stomak mi se smeje. Ko si ti? Plaći se, plaći. Princeza na zrnu graška. Princeza na zrnu graška. Ti, veća od tebe, i buva i vaša. Nije važno biti krupan i sitan. Važno je, Vuče, da si ti klipan. Pardon, nemoj da te zgnječim ko bul. Vidi kolika si, ličiš mi na mu. Tata, šta je zlato tatino? Da je nisi pismo, ti vuci batino. Sada te sprema, malo mnogo da te lema. A to znači da te istuče, u mažice uši da ti izvuče. Au, šta je ovaj klopao? Načisto sam propao. Hajdemo, princezo, Vuk je sada krezo. Jedva sam se izvukao, malo me nije istukao. Čuje se neko kako trapa, sigurno je Crvenka. Šta je? Šta si se izbečio? Umalo mi nisi nogu prignječio. Ko je sad pa ova, što s nogama škripi? Pipi, ja sam Pipi dugačarapa. Pipi, ovaj ovde hoće da me pipi. E pa pokazat ću ja ovoj šuši kako se izvače uši. Nemojte slatka seko, nemojte uši, nisam ja zeko. Nisi zeko, a oko zeko skačeš. Mada po glasu rekla bi da njačeš. Skloni te šarene čarapete. Upravo na štiku, Crvenka mi ne baveti. Bravo, Vuče. Kako mi srce tuče. Ja sam sirota, iznemogla baka. Hoćeš mi pomoći da izađem iz traka? Hoću dobra i ukusna baka. Hajdemo do mene, jer ću te polati. Priđi baki mrciva silava, da vidiš kako je baka jaka i žilava. Ova baba nije čista, ume da spava kao karati. Izvinite, da ne znate gde je put za Tokio. Ko je ovaj nosa? To je onaj Gepeto sin, Pinokio. Je li mali? Da li bi ti nešto slatko popio? Ne diraj dete, dok ti nisam istrašila pete. Odbij, babo, jer udaraš slavu. A da li bi ti, mučino, malo oči sklopila? Crvenka pa, bit će sada, a pa drapa. Bit će da se dobro njama. Ne diraj moju sirotu baku, da se ne bi zgužla kao zvaku. 3 na 1, ne vredi vam. Ja sam izvan reda. A čini mi se da će neko ostati bez ruke. Gore ruke ili pucam iz puške. Baš sam u ovoj bajci jadan. Ostadoh prebijen, ponižen i gladan. Mi smo Vuče gladni i mi smo slabi i jadni. Možemo li prići? Jao, ljudi, stigli su kafići. Juri! Eto
Kakav je ovo dan? Da nije nekom rođendan. Svi po kući jure. Mama, tata, svi se žure. Hite Jelku, sobu cijelu, kolače prave i tortu belu. Meni ništa nije jasno. Na spavanje viče mama, da ne vidiš da je kasno. Sanjala za Deda Mraza, pitala ga šta to pravda. Začula sam tihi glas, to je Nova godina. Svi je ljudi slave, ako budeš dobar, svratit ću za vas. Sad je meni jasno, zašto žure oni. Stiže Nova godina, stižu nam pokloni. U novoj godini želim da bude sve što nije bilo, da se ostvari sve što se snilo, da u srcu gnezdo sviju laste i da svako od ljubavi poraste. Do zvezde ili komete besne, gde su pantone kratke, a cipele teške. Gde sve je malo, a biva se veće, kada se voli iskreno ljuteći. U novoj godini želim da nam od ljubavi porastu krila i polete želje koje u nas skriva. Deco snova, sretna vam godina nova. Želim vam da čitate lepe knjige, školu bez jedne brige. Svaki dan puno muzike i pesme, da imate ideje pesme. Igračke da vam padaju ko kiša, da imate puno slatkiša.
Dragi roditelji i učenici, ovo je bilo sve za danas. Pozivam roditelje da roditelji ostane. Hvala vam.